stvari, dobrodošli na moj YouTube kanal. Ja se iskreno nadam da ću objaviti ovaj video, s obzirom da sam imala gomilu poteškoća. Izvinjavam se što sam u pretposlednjem videu imala onako loš zvuk. Sada sam shvatila zašto, mikrofon mi uopšte ne radi. Tako da ja ovaj video snimam sa vlog kamerom, koja je takođe malo pokidana. Ja sam rešila da ja snimam videe dok sam u karantinu mnogo češće i intenzivnije nego što sam snimala kad je bilo sve normalno, tako da me neće sprečiti ni mikrofon, ni kvar, ni ništa. Samo se iskreno nadam da je svetlo ok. A danas pričamo o favoritima iz prethodnog perioda, ima ih mnogo i iskreno više mi se dopada da vam snimam favorite na 2 meseca. Onda se baš lepo nakupi i mogu malo i detaljnije da vam kažem nešto o proizvodima. Prva stvar sa kojom započinjem favorite su proizvodi za negu kose. Ja moram pre toga da kažem da ja poslednjih par meseci imam problema sa kosom. Počela je da mi puca i ne znam šta se tačno dešava, iskreno. I ja sam poslednjih meseci kupila zaista mnogo proizvoda za kosu, videli ste to čak i u onom drogerijskom holu i verujte mi, to nije ništa. Jer sam želela pronađem nešto što je zaista odgovarajuće trenutno meni za stanje u kojem mi se kosa nalazi. I pronašla sam nešto čime sam se jako oduševila i što mi je bukvalno preporodilo kosu za evo i ovaj kratak period koliko koristim. U pitanju je brand Tony & Guy, oni su sada stigli u Srbiju i ja kada sam videla da su stigli bila sam mnogo srećna jer sam ja i njihove proizvode probala jako davno i to baš u jednom od njihovih salona u inostranstvu i kosa mi je bila fantastična. Oni su meni inače poslali blond liniju. Ovo što ja držim u rukama je Damage Repair linija. Blond linija je namenjena plavušama i s tim u vezi naravno da su mi to poslali i zaista je super. Međutim, kao što sam rekla, moja kosa je jako oštećena. Poslednjih meseci mislim da je to produkt mojih putovanja, sećate se i Maldivi, i Island, i Tajland. Svuda sam kosu držala u punđi. Ja kad se zagledam, zaista vidim da mi je kosa bila u strašnom stanju. Baš sam se iskreno bila zabrinula. Ja sam, da se vratim na Tony & Guy, otišla u Lili i kupila Damage Repair liniju. I o njoj sam na netu dosta čitala da je jako dobra upravo za obnavljanje vlasi i za oporavak kose, posebno farbane kose. I ljudi moji, sad ću da vam ispričam moje utiske. Znači, zašto sam ja oduševljena ovim proizvodima? Prvo, već nakon prvog pranja vi vidite razliku. Kosa je svilena, lako se raščešljava. Ja se nešto pretiramo sama kod kuće, ne feniram, prođem samo četkom. Ne treba mi ništa mnogo, nema onaj freeze moment. Nije ni slepljena. Bukvalno, ono, za kućne uslove, što jeste negdje kod Tony & Guy njihova neka mantra, da kažem, da kod kuće možete imati salonsku negu, za kućne uslove fantastično i posebno za nekog, kao što sam jako, nije toliko vičan feniranju i stilizovanju kose. E sad, moj prvi utisak kada sam koristila šampon je bio wow, ono, kada sam u nekom ultra ekskluzivnom skupom salonu, zato što je miris predivan. Kada odete u Lili, verujte mi, pomirišite, znači kao, ne znam, kao da sam otišla u Monte Carlo se isfeniram. Znači, bukvalno predivno miriše. Druga stvar koju ću kod šamponiranja vidjeti je da vam se ne mrsi kosa, često od šampona, koji su baš taj fazon za obnavljanje kose, nekako meni bude suvkasta malo kosa, nije problem, ali ovdje toga nema. Balzam je super zamena za masku, međutim, ljudi, zvezda cele ove linije je maska za kosu. Ja sam ovom maskom oduševljena i ovo je nešto što vam od srca preporučujem da probate ukoliko ne želite odmah da kupite cijelu liniju. Ljudi, kupite ili masku ili šampon. Ali ja vam preporučujem masku. Maska je također u službi obnavljanja kose, koja je jako oštećena i koja je potrebno da se i nahrani i oporavi i koja je farbana, prekidno ću da miriše, dođe mi da je pojedem. Znači ima neki onako cvetno-voćkasti, luksuzni miris, malo onako vuče na neki parfem, što se meni jako sviđa i miris se zadržava na kosi i nakon ispiranja, znači nije ono samo
da vam miriše u kadi, nego kosa zaista miriše i dalje na ovu masku. Ja sam je ostavljala i 5 minuta i 20 minuta. Naravno da kad ostavim 20, da je kosa mnogo, mnogo svilena, divna je. Ali recimo sinoć sam je koristila i samo sam oprala, kao što vidite, kosu sa šamponom i ovom maskom, nisam koristila ni balzam. Ostavila sam je par minuta, isprala, ja je do duše nanosim na cijelo područje, jel, na glavi, nije samo ono u koren ili nešto, nego u krajeve je nanesem i podignem je malo u kadi dok se ja, na primjer, ispilingujem. To je prva verzija, druga verzija je da izađem iz kade i da je ostavim na glavi, što vam od srca preporučujem da uradite kad imate vremena jer ćete se zaljubiti u svoju kosu. Ali kao što vidite, moja kosa je predivna i nakon držanja 5 do 10 minuta, što je apsolutno sasvim dovoljno. Ono je bukvalno da održite pola sata ako želite da se razmazite, ono nedeljom na primjer. Ali ja prosto nemam reći koju bi mogla opisati koliko se meni ova maska dopala. Koristila sam je svega 4 puta do sada, da, 4 pranja. I evo vidite koliko malo vam je proizvoda potrebno, pošto vidite koliko je meni ostalo. Bukvalno, evo ovako malo uzmete i može lepo, evo koliko je moja kosa, da se rasporedi. Ono što je point je da zaista posle ove maske ja nemam problem sa feniranjem. Znači, bukvalno prođem samo četkom, malo desilo mi se prošlo pranje, recimo uopšte nisam uzela fen u ruke, samo sam ostavila kosu da se prirodno osuši, isto je bilo lepo, to je bio onaj neki moment kada sam na Instagramu snimala da imam koronu, bukvalno to je kosa koja se nije fenirala, koja je gledala, zna o čemu pričam i kosa mi je bila mnogo lijepa, sad ja kao hvalim svoju kosu, ali ja sam inače jako zahtjevna za proizvode za kosu, jako sam zahtjevna generalno za kosu. Čini mi se da sam konačno pronašla to što štima, da kažem, za moju kosu koja je plava, koja je farbana, oštećena, pucaju mi krajevi, malo mi je pukla i u korenu, tako da bukvalno, pored svega onoga što unosim u smislu suplemenata, ovo je nešto ću definitivno koristiti i u daljem periodu. Sljedeća stvar koju moram da pohvalim i koju sam kupila po drugi put, a to nešto znači, verujte mi, kad su sheet maske i ne su u pitanju, je ova maska Dermal Shop iz Alexander Cosmeticsa. Znači, oni su meni poslali gomilu sheet maski i zaista nisam sve stigla još da probam, ali ja kad sam probala ovu, moja koža predivna, sija. Znate ono kad vidite da vam je koža zdrava, obrazi, sve. I taj efekt zaista traje nekoliko dana. Znači nije ono sheet maske, imate razvrazne sheet maske, probala sam ih, pa znam i ja, verujem i vi, koje nekad ne urade ništa. Imate sheet maske nakon kojih se samo sijate, ono, i posle kao da ništa niste ni uradili. Postoje sheet maske koje su uzradan, tek pokazuju svoj pravi efekt, ali postoje i te neke koje su meni lično omiljene, ali najređe nailaze na njih, čiji efekt ja vidim nekoliko dana i još te nemam potrebu tih nekoliko dana da stavim možda neku drugu sheet masku ili neku drugu masku. Jedna od njih je ova, ja sam odmah otišla i kupila, kažem vam, još nekoliko. Ovo kažu da je maska za podmlađivanje kože lica sa vitaminom E. U sebi sadrži aktivni ugalj i dubinski hidrira kožu, pruža 24-časovnu elastičnost i hidrataciju. 10 minuta je, kažu, najbolje da se koristi za minimizovanje pora, to je smanjenje pora. 10 dana, kažu, da osjetite clean and clear, da vam je čista koža. I 10 efekata ima maska na smanjivanje pora i ona kažu da sve ove inače njihove maske koje su ovako u ovom, da kažem, obliku su negdje namijenjene masnoj koži i vrlo moguće da je zato meni ova maska toliko prijala. Kažu da kontroliše pore i smanjuje pore, ima duboku hidrataciju, imate svež osjećaj, obnavlja mrtve ćelije itd. Sve u svemu, moja velika preporuka, ne znam, tipa 170 dinara ili 200 dinara, nisam sigurna koja je cena jer sam ja, naravno, kupila malo više maske tad kada sam ja otišla sama i hoću probati sve maske iz ove linije. Mislim da ću večeras da probam zelenu, nisam sigurna da li ću zelenu ili koju ću, ali moja preporuka je za ovu plavu, verujte mi, probajte, oduševit ćete. Tonik koji je na samom kraju, jer mi se malo i prosuo, zbog čega sam poludela, ali dobro, nije zaista mnogo, je ovaj od kalendule od brenda Kiehl's.
Ljudi, ja sam ovo otkrila kod mog brata, pošto on ima dosta osjetljivu kožu i on je bio koristio ovaj tonik i ja sam bila u fazonu daj da probam i ja, pošto piše for normal to oily skin type. Međutim, to je tako dobar tonik. Bukvalno imate ovdje, vidite, deliće kalendule. Svaki put zaboravim da li je kalendula iris ili jasmin. Mislim da je jasmin, nadam se. Ima onako blag miris, malo medicinski miris, nije sad neki cvjetni. I ja sam ovaj tonik koristila svako jutro, on mi je bio nekako jutarnji tonik. Uveče bih koristila i dalje koristim Pixi. Međutim, ovo je dušu dalo za nekako razbuđivanje lica, kao da i nahrani kožu. Jako mi se dopao, sigurno ću ga kupiti ponovo, slučajno mi se prosuo jer sam iz nekog razloga otvorila ovako. I ono zunula na vaticu, ali nije zaista ništa mnogo. Kažu da je namijenjen za nežno čišćenje kože i da pomaže da se reše problematični delovi na koži. Zaista je nežan, stvarno je nežan i nekako i hrani kožu i nije agresivan. Baš mi se svidio. Ovaj serum je morao da uđe u favorite. Pitala sam vas milion puta, ne pišete vaše utiske kako ovdje, tako i na Instagramu. I ne znam da li može da se vidi koliko se potrošilo, više od pola. Znači ja kada serume ocenjujem, zaista mora da se potroši više od pola da bih mogla negdje da kažem moj utisak o samom proizvodu. Znači u početku nisam vidjela ništa posebno. Bila sam u fazonu ok, hranim i kožu, ali ništa posebno se nije dešavalo. I nisam bila sigurna da li da ga stavljam ujutro ili uveče, pa sam ja tu malo miksala. Dok nisam shvatila da meni ovaj serum najviše odgovara uveče, jer sutradan s kože dobijete neki glowy efekat. Ja ga sada koristim svako večer i nanosim ga tako što stavim, uradim svoju večernju rutinu i volim da nanesem ovaj serum i posle njega da volim da stavim neku sheet masku i kremu. Koža ludilo. Međutim, ovaj sam serum po sebi zaista pravi jako nežnu i nahranjenu kožu i to je neki moj trenutni utisak. Ne mislim da će ovaj serum reši neke ekstremne probleme sa kožom, mislim prosto da samo neguje kožu što uopšte nije loše. Tako da ću nastaviti da koristim i svoj finalni utisak ću da kažem kada ga budem potrošila u potrošenim proizvodima. E sad, ovo nije serum, ovo su Sundance kapi iz DM-a za kojim sam ja skroz odletila. Ali sad ću malo da vam kažem i vrline i mane, ali zaslužno su u favoritima. Dakle, ove kapi, ne znam, ako sam bledunjava, vidim nešto, nisam jela tog dana, samo stavim par kapi u noćnu kremu, legnem da spavim, sutra se probudim. Prelepa, tako da to je jedan ogroman plus, stvarno nikakve fleke mi ne pravi, do duše, moram da perem ruke nakon što umasiram u lice, desilo se da nisam oprala i da sam bila mrljava, mislila sam da sam se isprljala sa onim kremama za samopotamnjivanje tela, a u stvari je bilo u pitanju ovo, dakle dosta je jako, ja stavim 3-4 kapi, ne stavim mnogo. I shvatila sam da je super da svako večer koristite kako biste održavali tem. Međutim, već 5-6 večer ja vidim kako meni pore dobijaju brownkastu boju. I tu negdje moram da stanem. Ne znam da li se to dešava nekom od vas, volio bih da mi pišete ispod videa, posebno vi koji imate proširene pore kao ja. Tako da ja imam novi neki sistem kako ovo koristim. Stavim na primjer 2-3 večeri i onda uradim blagi pi. Verovatno bi neko rekao pa što si onda stavljala ako skideš peelingom, ali to je zaista jako blag peeling, razredim ga sa vodom, čisto samo taj tu deo gdje je nos, po nosu i po obrazima gdje imam najviše pora, čisto da mi se malo to umiri jer mi se nikako ne sviđa, to je jedino kako izgleda, sve ostalo je super, ako imate možda neko bolje rješenje, pišite mi. I SPF krema za koju sam odlepila, super gup, jest da je sad ne koristim pošto sam u kući, ne idem nigde, ali ljudi moji, apsolutno obožavanje ove kremice. Ja vam kažem da sam ja za SPF duduk, nisam neko ko je probao 350 SPF krema. Jedina SPF krema je ona Drunk Elephant, pričala sam milijon puta o njoj i evo sada ova. Ono što mi se jako dopada je što bukvalno ne osjećam da imam na koži. Bukvalno mislim da je opravdala svoju cenu i zašto je jedan od najprodavanijih proizvoda iz SPF sfere na svetu, koliko sam shvatila. Zaista ovaj brand mi je krivo što nisam nekako malo bolje upoznala i kupila još neke njihove proizvode, nisu uopšte jeftini. Koliko se sjećam, ovo je bilo oko
30-40 dolara, nemojte me uzeti za reč, verovatno ima na netu da pronađete negdje cenu u Sephori. Zatim imamo i čak 3 proizvoda iz make-up favorita. Prva stvar je Stila, ova tečna senka koju ste gledali u prvim utiscima. Ja bukvalno mislim se ovo potrošila. Jer od tog videa kada sam snimala, ja sam samo ovo koristila za kapke i malo ono u pregibu stavim neku mat bojicu i ja idem napolje. Tako da, dobra vest je da je Sephora izbacila taj fazon senkica tečnih. Nisam još probala, imam ovdje 2 nijanse i vrlo brzo ću joj probam zato što je ome vrlo brzo kraj i mana ovoga jedna jedina je to što se brzo sasuši kad se načne. Sjaj za usne za koji ste me toliko pitali, posebno na Instagramu, je od Debore Super Gloss u nijansi 3. Ljudi, ovo je toliko dobra stvar. Znate ona stara škola glosova, što bi se reklo, koja ima onaj vočkasti miris, podsjeća me na srednju školu i sija se iz aviona i može preko bilo kojeg ruža, može samu, kako god da koristite, nećete pogrešiti. Providnjikavo je sa nekim malo roze momentima, što znači da možete i žmurečke staviti. I highlighter o kojem isto pričam i pričam i pričam non stop na Instagramu kad mi ljudi pitaju koji highlighter imam. U pitanju je Revolution Rouge Highlighter Peach Champagne. Se zove nijansa. Da mi je neko rekao da ću da koristim mnogo više ovakav highlighter koji je u formi ovoj i djeluje izuzetno komplikovano, pored kamenih svih koje imam, ja bih rekla da je ni normalan, ali stvarno ljudi, toliko malo je ovoga potrebno, ja ne znam, bukvalno ja mislim da ovo može trajati 100 godina, pritom je luz, jel, u prahu je, ja mislim da on imaš spuhvari. Ja toliko malo stavim na obraz, dešavalo mi se par puta da se kao zaukam i stavim više i stvarno onda se previše sijam, nije, ono samo za noć eventualno, tako je da se negdje odelje, ako tražite ono highlighter da se vidi iz aviona, imate sve moje preporuke za ovaj. Kako dolazi leto, tako postaju aktualne sve moguće kreme za zatezanje kože, celulita, svega redom, bilo bi pohvalno da koristimo to cele godine, ali evo i ja spadam u tu grupu koja se probudi negdje u februaru, martu i kao ajde nešto bih mogla da uradim. Doduše, ranije sam se budila u julu, tako da ovo nije tako loše. A probala sam nekoliko stvari, za neke još ne mogu da kažem svoje utiske, ali za ova dva mogu, odnosno ovo jedno sam već spominjala. Prva stvar, Fango krema za stomak. Znači ja sam vas pitala za ove Fango proizvode da mi preporučite šta da probam i kupila sam još nekoliko proizvoda, ali ništa od toga nisam probala osim ove kreme koja je ludilo. Ja ovu kremu nanosim samo na stomak, ona meni i zategne kožu na stomaku i pocrveni mi koža tako da sam ja u fazonu, ukoliko na primjer namažem je i ne operem ruke, na primjer počešam se, bilo šta uradim na ruci drugoj, meni isto ovako ovdje bude crveno tu gdje sam prenela još kremu, toliko je jaka. Dobro je, nisam bacila kutiju, sad sam pronašla, želim da vam pročitam prosto šta kažu na srpskom. Guam Fango krema za stomak, zahvaljujući dejstvu algi, kompleksu za mršavljenje, eteričnim uljima, limuna i vitamina E, ova krema je formulisana tako da vidljivo uklanja masne naslage i neestetske pojave na području stomaka i struka, vraćajući koži čvrstoću i elastičnost, naneti ujutro i uveče uz laganu masažu. Ja nisam mazala ujutro i uveče, nisam toliko baš zabrinuta za svoj stomak, u fazonu sam jednom dnevno mi je dovoljno i gledam da to bude nakon treniranja, zaista krema zateže stomak. Ono što ja mogu da kažem je da je to trenutni efekt. Ja ne mogu da kažem, ja evo koristim je 3 mjeseca, smanjila mi je obim stomaka toliko i toliko, prvo ja nisam merila svoj obim stomaka, tako da ne znam, ali znam da se meni trbušnjaci nikada ovako nisu vidjeli, iako ja nisam neko ko radi nešto redovno trbušnjake, imala sam i trenere i sve, meni se više sada vide trbušnjaci nego kad sam imala lične trenere. Mislim da je zahvaljujući tome što pokazala sam vam onu Pamelu sa kojom treniram, ostavila sam vam linkove i ova krema posle treninga, također stavim onaj pojas pa se onda nekako stomak i preznoji.
pa posle tog preznojavanja, tuširanje i onda ide ova krema i ja mislim da je to top kombinacija za stomak. Ne očekujte da sad jedete Milku i Kinder čokoladu i namažete ovo i kao stomak se smanji. Potrošila sam sigurno polovinu, tako bih rekla, otprilike i kako je držim u ruci, ima 150 ml i nastavit ću da je koristim. Ukoliko neko od vas je probao ovu kremu, neka mi napiše svoje utiske na koji način je koristi. Ja koristim, znači, sa ovim masažerom i ovo je nešto što sam ja, ljudi moji, dobila od Kolistara pre jedno 10 godina. Oni su, kupila sam neke njihove kreme, ono anticelulit. I ovo ste dobili prosto u tom nekom paketu. Sećam se koji juče da je bilo, možda ima i više od 10 godina. I to je tako meni skupljalo prašinu, mene čudi da ja to nisam bacila. I ja to koristim kada namažem kremu, samo što idem ka gore. I tako umasiram, mnogo mi je lakše nego rukama, jer nemam neki čvrst stisak, sad nešto da ja znam da masiram svoj stomak, ne znam. Tako da koristim u te svrhe. Također ovo je favorit, zato što mi je uradilo sjajnu stvar na nogama, gdje mažem bršljenovo ulje. Bršljeno ulje je svake godine favorit, znači ovo je nešto što koristim godinama. Ako više ga koristim, jel, pred leto, tokom proleća. Koža je predivna nakon ovog ulja. Kad sam bila u Biolaser centru pre i haj, kad je to bilo, rekla mi je djevojka, bože, kaže, koža ti je kao kod onih žena što ne moraju da rade ništa. Bukvalno prenežna i to je od ovog ulja, svaki dan ga mažem i onda sa ovim također idem na gore. Da li verujete, ja nisam stvarno, kažem vam, neko ko me nešto mnogo da pritisne, da sam ja sebi sa ovim napravila modrice, onako sitne, odakle mi ove modrice onako na unutrašnjoj strani kod kolena, ali to je od ovoga jer zaista je onako čvrst i dobar masažer. Ovo je nekako gumeno ovdje. Ne znam da li ovoga ima, ali vjerujem da ima ovih varijacija sada na sve strane da možete nešto slično pronađeti. Meni ono pomaže u borbi sa celulitom, ume onako malo da ga zagladi. Kada bih još išla i na neke prave masaže, vjerujem da bi, mislim, išla sam na prave masaže s ovim uljem i zaista onda ima full efekat, ali meni je za kućne uslove super. Kreme za ruke, nešto što je sada neizostavno jer peremo ruke 200.000 puta na dan, prva ja. U pitanju je ova krema od Bale za koju sam ja odlepila, jer ja sam, rekla sam vam, malo zahtjevna za kreme za ruke. Nije mi još to bitno da li ona miriši ovako ili onako, da li je pakovanje ovako ili onako, nego da ja nju kad namažem, da sam ja nahranila moje ruke narednih nekoliko sati. Zaista, ovo je krema koju sam uzela slučajno jer je bila na nekom sniženju taj dan za 180 dinara, na primjer ruba, ne sećam se, odlična je, pH 5 neutralna za suvu i osjetljivu kožu ruke sa alantoinom i uljem jojove. Predobra krema za ruke, nemam što drugo da kažem, osim da je koristim non stop. I krema za stopala koju sam sada također otkrila, ali ide i ona, troši se. Ovo je Bale jelenje krema za stopala s ekstraktom kamilice, aloe verom i uljem ruzmarina. Može sprečiti pojavu žuljeva, plikova i zadebljanje na koži za grubu i ispucalu kožu. Ovo je sjajna stvar za sve nas koji smo opsednuti negom stopala, a ne možemo ići svakih 7 dana na pedikir. Ja da se pitam, ja bih išla, ali rekli su mi ne može, nije zdravo. I ja bih volao da sam meni stopala stalno meka i stalno ih provjeravam, stalno gledam treba li nešto, fali li nešto. Ova krema mi je malo produžila taj efekat mekih stopala nakon pedikira. Ovo je nešto što sam ja sasvim slučajno otkrila i dopalo mi se, pošto piše lavanda i nacrtana je mačka i ja kao, jo, maca i lavanda. Mislim, ne znam što sam mislila će ovo da bude, do duše znala sam šta je, divno miriše. Ovo je stvar koju vi stavite u toalet vaše mace preko peska, kada na primjer pesak krene malo kod da se osjeća. Znaju svi kako to ide, pesak naravno da vi čistite i sve, ali uvek bude tu raznih mirisa, da ne detaljišem sada mnogo. I kao što imate osveživače za kupatilo, tako imate osveživač za macin toalet. I zaista ja samo malo ovoga stavim, kada krene malo već da se osjeća, a nije još vreme da se menja pesak. Mnogo lepše miriše, mislim da je i njima lepše, pomeša se sa peskom i zaista ako vam neko dođe, ide u kupatilu ili gdje god da držite njihov toalet, ume malo da se osjeti. Ja sa tim, otkad ovo imam, više nemam sa tim problem, zato što stvarno stavim samo malo, kao da posolite, jel?
i miriše. To bi bilo to, ljudi. Nadam se da se svidio ovaj video. Majica koju nosim je Ica Majica Concept Store. Ostavit ću vam link za njihov Instagram profil jer je majica predivna. Ja sam bukvalno zaljubljena u ovo perje, bilo bi fora da sam imala neku frizuru još, pa da onako potpunim ovaj look. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga, pišite mi ispod videa ukoliko ste probali neki od ovih proizvoda i šta su to vaši favoriti u prethodnom periodu, da možda nešto prepišem i ja od vas. I vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!